Dobro večer. Drago mi je da mogu da vas pozdravim i ove večeri i što sam zajedno sa vama i ove večeri. Stvarno mi je drago i radujem se svakom novom susretu. Kao što znate, mi pokušamo da rešimo jedan problem, najvitalniji problem koji tišti današnjicu i koji tišti čovečanstvo. Ja sam rekao da planeta Zemlja izgleda lepa možda samo iz svemirskog broda. Kada se posmatra iz svemirskog broda, ova planeta izgleda lepa, astronauti fotografišu našu planetu i dive se. Međutim, kada siđete na planetu Zemlju, kada prošetate ovim ulicama, vidite patnju, vidite plač, vidite smrt. I ova planeta kao da se pretvorila u neku vodenicu smrti, u koju ljudi ulaze i nestaju. I mi pokušamo da rešimo problem smrti. Da li postoji neka mogućnost da se reši problem smrti? Možda to pitanje postavljamo samo kada neko umre u našoj porodici, neko ko nam je mio i drag. I onda, kada stojimo pored groba, mi onda razmišljamo o tom pitanju. U savremenom i svakodnevnom životu mi uopšte ne razmišljamo o problemu smrti. Kao da ćemo večno da živimo. Međutim, smrt postoji. I smrt je kao neki uljez u ljudsku realnost. I kako da rešimo problem smrti? Mi smo na prvom predavanju videli da postoje neki fenomeni u prirodi koji su neverovatni. Na planeti Zemlji postoje živi sistemi koji prkose zakonima prirode. U prirodi postoji takozvani drugi zakon termodinamike koji pokazuje da sve ide u haos, da se sve raspada. Međutim, postoje živi sistemi koji prkose tom zakonu, koji se razvijaju. I mi smo videli da analizirajući prirodu, analizirajući prirodne zakone, možemo da zaključimo da osnovna razlika između žive i nežive materije u tome što živu materiju neko održava s polja. Ko to održava s polja živu materiju? Kada vidimo kako nastaje čovek, kada smo objašnjavali proces začeća, videli smo da je to neverovatan proces, da je to dirigovan proces, da to nije slučajan proces, da to nije proces peščanog sata. I videli smo da mora da postoji neka sila. I najveći umovi sveta su tvrdili da postoji neka sila. Sa jedne strane bio je Einstein i ljudi koji su zastupali da postoji neka bezlična sila, da postoji neka energija koja vlada ovim svemirom. I danas postoje mnogi ljudi koji u tako nešto veruju. Sa druge strane bili su Newton, Louis Pasteur, Kepler, Maxwell, Faraday, ljudi koji su postavili temelje nauci, koji su tvrdili da postoji živo biće, koje je tvorac univerzuma i koje je davalac života. I oni su tvrdili ne samo da postoji tvorac, nego da mi njega možemo da identifikujemo. Da vidimo ko je on. Jer danas mnogi ljudi tvrde da znaju ko je tvorac. Međutim, najveći umovi sveta su tvrdili da je tvorac onaj koji se na jedan specifičan način otkrio Mojsiju i drugim jevrijskim piscima koji su zapisali izuzetno važne događaje iz prošlosti. Međutim, mi kao ljudi koji logički misle nećemo da verujemo autoritetima. Znate, u nauci postoji jedan kriterijum, a to je da argument autoriteta nije nikakav argument. Dakle, može da dođe ovde neki autoritet, neki Nobelovac, neki doktor nauka i da tvrdi nešto je besmisleno. Mi kao porota, ovo je jedan oblik suđenja, da mi testiramo argumentaciju, koliko je nešto validno i koliko je nešto tačno. I mi kao pošteni ljudi, jer u porotu se biraju pošteni ljudi, bez obzira na obrazovanje, a ovo nisu pitanja za koje su potrebna visoke škole da bismo mogli da odgovorimo na to pitanje. Dakle, mi kao porota možemo da donosimo određene zaključke. I mi nećemo da verujemo autoritetima. Svaka čast Newtonu i Pasteuru i najvećim umovima koji su postali temelje nauci. A mi hoćemo da proverimo. I kada mi pročitamo Mojsijev izveštaj, mi vidimo da svako slovo Mojsijevog izveštaja o stvaranju i onoga što je on pisao je popločano naučnim činjenicama. I mi smo govorili da je Mojsije govorio o nekim neverovatnim stvarima, da je planeta Zemlja stvorena skoro trenutno. A otkriće iz fizike i geologije upravo to potvrđuju. Da je planeta Zemlja stvorena pre samo 6000 godina. I postoji obilje činjenica. Da je sunčev sistem i zvezde, da su mlađe od planete Zemlje, da su one stvorene tek 4. dana, a planeta Zemlja 1. dana. I opet činjenice idu u prilog toga. Da je planeta Zemlja nekada imala specifičan vodeni omotač. Mnoštvo činjenica, da je planetu Zemlju pogodila katastrofa strašnih razmera. I zaista, kada ne bismo imali Mojsijev izveštaj o stvaranju, mi bismo zaista samo mogli da se čudimo fenomenima koji postoje u prirodi. Dakle, Mojsije tvrdi i njegove kolege koji su pisali ove spise,
njegovi saplemenici, možemo da kažemo, ili drugi Jevreji koji tvrde da su bili određeni, koji su bili pozvani od Tvorca da zapišu neke stvari koje su izuzetno važne za nas. I postoji samo jedan razlog zašto su Jevreji zapisivali ove spise, koji su spakovani i poređani u kanon, u jedan kanon spisa, jevrejskih spisa. Jedini razlog zašto su Jevreji zapisivali ove spise i zašto je Mojsije pisao ove spise. Jedini razlog, zapamtite, ne postoje dva razloga, postoji samo jedan razlog, a to je da se reši problem smrti. Tvorac univerzuma hoće da reši problem smrti. Nema drugog razloga. Da se smrt nije pojavila na planeti Zemlji, nikada Mojsije ne bi pisao to što je pisao. Nikada. I mi nikada ne bismo proučavali teme koje proučavamo. Pored Mojsija, postojali su i drugi Jevreji koji tvrde da su od Tvorca pozvani da zapišu izuzetno važne istine za ljudski rod. Istine koje želi da im Tvorac saopšti, ali u pisanoj formi. Zašto? Postoje fenomeni u prirodi koji mi možemo naučno da testiramo i da verifikujemo. Mi možemo da izađemo u prirodi da vidimo da se u prirodi desila katastrofa. Mi možemo da vidimo da je planeta Zemlja stvorena skoro trenutno na osnovu onih polonijumovih areola, ako se sećate. Mi možemo mnoge stvari da naučno testiramo i da naučno proverimo. Ali postoji jedan deo realnosti, jedan domen realnosti u koji mi ne možemo da uđemo naukom. Ne možemo. Naprimjer, mi možemo da kloniramo svakog čoveka. Mi možemo da napravimo vašeg brata, blizanca u svako doba. 10 vaših blizanaca. Svakog čoveka. Ali mi ne možemo da njegovu duhovnu komponentu vratimo. Mi možemo da stvorimo njegovu fizičku komponentu. Ali to je samo naš brat blizanac. Ako ga odvedemo u Iran, on će biti sličan muslimanima. Ako ga odvedemo u Indiju, bit će kao Hindus. Ali kako kad čovek umre, da mi vratimo i njegov duhovni entitet? Kako to? Njegovu memoriju, njegovo ponašanje, njegove navike, njegove grimase, njegov osmeh. Nije isto kako se smeje moj rođeni brat i kako se smeje neki klon mog rođenog brata, njegov brat blizanac. Nije isto. Mi ne možemo da proniknemo u taj domen. Zato što smo mi ograničeni. Naša čula su ograničena. Mi vidimo samo od 0,4 do 0,7 mikrometara. Samo te talasne dužine vidimo. Mi jako malo vidimo. Oko nas se dešavaju mnoge stvari koje mi ne vidimo. I zato mi koristimo antene, hvatamo signale, spuštamo ih žicom u televizor i tamo ih konvertujemo na talasne dužine našeg oka, da bismo mogli da vidimo, da bismo mogli da opazimo. Isto tako i sa sluhom. Mi mnoge zvuke ne čujemo. I onda ih konvertujemo na frekvenciju našeg uha, da naše čulo može da ga oseti, da ga registruje. I dakle, postoji jedan domen realnosti u koji mi ne možemo da proniknemo. Mi se naukom bavimo vrlo kratko. I Tvorac želi, bez obzira da li se mi bavimo naukom ili se ne bavimo, da nam saopšti neke stvari u koje mi ne možemo da proniknemo, ne znam kako da se bavimo naukom. A vezane su za problem smrti. To je glavni razlog pisanja ovih spisa. Međutim, kako mi možemo da budemo sigurni da su ti spisi verodostojni? Ako pogledate kanon tih jevrejskih spisa, za koje Jevreji tvrde da im je Tvorac lično poverio, i oni to ljubomorno čuvaju, taj paket spisa se na jevrejskom zove Tanah. Tanah je jevrejska reč koja potiče od 3 reči koje sačinjavaju 3 grupe spisa, tih jevrejskih spisa. To su Tora, Ketuvim i Neviim. Tora predstavlja 5 knjiga koje je napisao Mojsije. I na jevrejskom Tora znači nauk ili zakon. Zatim imamo Ketuvim, to su istorijski spisi. Dakle, Tvorac je zainteresovan da nam kaže šta se dešavalo u istoriji. Ne da mi verujemo nekim autoritetima koji su možda politički ovakvi ili onaki naginju tamo ili ovano. Vi znate kako se istorija falsifikuje. Ne, postoji istorijski spisi. I Tvorac nama daje tačno šta se desilo od stvaranja pa sve do onog trenutka koji je važan za nas kao ljude koji danas živimo i za ljude koji su živjeli svih ovih vekova. Dakle, istorijski spisi. Ketuvim. I treća grupa spisa Nevim ili proročki spisi. Dakle, Tvorac nas želi da obavesti o događajima koji će da se dese. On kaže, ja ne činim, kaže Gospod, ja ne činim ništa u tim spisima, a da prethodno ne obavestim ljude, da ne obavestim svoje sluge.
Da ne obavestim one koje sam ja stvorio. Dakle, on je zainteresovan da nam javi šta će biti. Da mi ne budemo u neizvesnosti. Da mi ne drhtimo šta će biti. I mi možemo da znamo šta će biti. Ali kako mi znamo da su ti spisi verodostojni, da su oni autentični? Vidite, na osnovu jevrejske istorije mi znamo da su Jevreji na jedan specifičan način se trudili da te spise, taj Tanah, sačuvaju u izvornom obliku. Nekada nisu postojale štamparske mašine. Ali u jevrejskom narodu, u jevrejskom društvu, postojala jedna grupa ljudi koji su se zvali masoreti. Masoreti znači oni koji prenose, oni koji predaju. Inače, reč masoret potiče od jevrejskog glagola limsor. Limsor znači preneti, predati. I ovi masoreti su imali zadatak isključivo da se bave prepisivanjem svetih spisa. I za mnoge ljude ovi masoreti su bili najveći fanatici koji su postojali na planeti Zemlji. Tačno se znalo kako treba da izgleda gušće pero sa kojim su oni pisali. Kakvim nožem ono mora da bude zasečeno. Kakav mora da bude pergament na kome su oni prepisivali sve te spise. Oni nisu prepisivali sve te spise kao što mi danas prepisujemo. Oni su brojali slova. Tačno se znalo na jednom pergamentu koje je centralno slovo, koliko ima slova levo, koliko ima desno, koliko ima gore, dole, koliko ima redova. Ako se napravi samo jedna mala greška, oni su palili pergamente. Pergamenti su, kada su prepisivani, strogo pregledavani. Zatim, ti masoreti su toliko išli u krajnost, da, na primjer, kada su zapisivali spise, koji im je tvorac poverio, i kada su nailazili na ime tvorac, na ime Bog, ili jevrejski Elohim, ili Adonai, oni su išli u obredno kupatilo, u mikve, da se porinu. Oni su se osjećali prljavi da oni kao nedostojna ljudska bića zapisuju Božje ime. Oni su išli da se okupaju, da bi kao čisti, da bi se oprali, da zapišu ime tvorca. Kakvi su to bili ljudi? I ljudi kažu to je fanatizam zadnje vrste. Međutim, i pored svega toga što mi znamo kako su Jevreji prenosili spise koji su im povereni, postoje mnogi ljudi, naročito od sredine prošlog veka, kada je izdata knjiga Poreklo vrsta od Charlesa Darwina i kada je ateizam pod velikim naponom, velikim skokom počeo da se razvija i da zauzima sve pore ljudskog društva, počela je velika kritika jevrejskih spisa. Isaac Newton, kažu ovi ateisti i Pasteur, to su bili ljudi koji su bili konzervativni, nisu oni znali neke stvari koje mi danas znamo. Nauka je danas toliko uznapredovala da mi vidimo da Mojsijev izveštaj je nevalidan, da on uopšte ne može da se uklopi u naučne činjenice. To nisu autentični izvori, to nisu autentični spisi. To je jevrejska tradicija. To što su ljudi navodno živjeli preko 900 godina, stvaranje za 6 dana, to su priče kao one priče o kraljeviću Marku, znate, pobio 300 Turaka i tako dalje. To su izmišljotine. Međutim, mi smo vidjeli da ono što Mojsije tvrdi, da se to i tekako uklapa u naučne činjenice. I tekako. Međutim, kritika od strane ateista je bila sve žešća i žešća. A svoj vrhunac je imala nakon Drugog svjetskog rata, kada je ateistički koncept na izgled pobedio. Darwinova teorija evolucije je postala najdominantnija teorija od obdaništa do univerziteta. I Mojsije je totalno gurnut u stranu. Ljudi koji su zastupali koncept stvaranja, kao da su se pribili u jedan ćošak, kao da im je bilo neprijatno. I onda desio se jedan događaj u Izraelu koji je ustalasao naučnu i celokupnu javnost na planeti Zemlji. Celokupno čovečanstvo, pogotovo onaj civilizovani, emancipovani, ateistički svet. O čemu se radi? Kao što znate, Izrael je država koja se nalazi između Sredozemnog mora i Mrtvog mora, odnosno reke Jordan. Ovde je Izrael. Lokalitet koji je za nas vrlo važan jeste lokalitet Mrtvog mora. Evo na sledećem slajdu da vidimo kako izgleda Mrtvo more. Mrtvo more je veoma specifično, ja ću o njemu govoriti u jednom od narednih predavanja malo više. Za ovu priliku je važno da kažem da ovo Mrtvo more je najniža tačka na planeti Zemlji. 400 metara ispod nivoa mora se nalazi Mrtvo more. Najniža tačka na planeti Zemlji. Zove se Mrtvo more zato što ovo Mrtvo more
ima 24% soli. Inače, obična mora imaju oko 3,5% soli. Ovo ima 24%. I tu života nema. Takva koncentracija soli. Vi možete da uđete u mrtvo more i ne možete da potonete. Nema veze što ne znate da plivate. Možete da ležite na vodi mrtvog mora, ne možete da potonete. Zato što je takva gustina vode. Okolo mrtvog mora su sve vulkanske stene. Neki vulkan se u prošlosti, neka ogromna vulkanska erupcija se desila tamo. Šta se desilo? Savremena konvencionalna geologija ne može da da odgovor. I tu u okolini mrtvog mora 1947. godine jedan pastir, jedan beduin je čuvao svoje ovce i svoje koze. I koze su se pele po ovim liticama, po ovim gudurama. I ovaj pastir je, pošto mu je jarčić, jedan jarčić mu je otišao malo daleko, on ga je gađao kamenom da bi mu na taj način skrenuo pažnju i pozvao ga da dođe. Međutim, kada je bacio kamen, čuo je da je nešto puklo, da se nešto slomilo. I on je otrčao gore i video jednu pećinu. I kada je pogledao kroz pećinu, video je da je dole nešto razbio, ali nije znao šta. Bojao se da uđe, pošto je bio mlad, dečačić, i on je otrčao kući i pozvao svoje roditelje. I došao njegov otac, ušao u pećinu i video tamo neke ćupove sa nekim svicima zamotanim i on je uzeo onaj jedan svitak i odneo i kada je izašao na pijacu da prodaje druge artikle koje je prodavao, na pijacu je stavio i te spise koje je pronašao u tom ćupu, u toj pećini. I sticajem okolnosti, kroz tu pijacu je jednog dana prolazio jedan poznati američki arheolog. I on je kupovao tako neke stvari i gledao neke antikvitete i između ostalog video je te spise. I ti spisi su se prodavali jeftino. I ovaj američki arheolog je kupio te spise i došao kući i pokušao da ih dešifruje, da vidi o čemu se radi. Međutim, kada je on počeo da proučava te spise, video je da pred sobom ima nešto što je neverovatno. Nešto za šta savremena arheologija smatra da je nemoguće da postoji. O čemu se radi? Jevrejski spisi su pisani u periodu od 1100 godina. Pre oko 3500 godina Mojsije je zapisao svoju prvu knjigu. I u periodu od pre 3500 godina do pre oko 2400 godina, dakle u periodu od 1100 godina, jevrejski pisci su pisali taj Tanah, ili kako se kaže na našim prostorima, Stari Zavet. Tanah. Dakle, u 4. veku pre naše ere je završeno pisanje Tanaha, tih jevrejskih svetih spisa. I od 4. veka, u narednih 14 vekova, mi nemamo ni jedan spis Tanaha kao prepisa. Dakle, završeno je pisanje originala i tek u spisi iz 10. veka, koji se čuvaju u Rusiji, su prvi spisi, odnosno prepisi ovih jevrejskih spisa. 14 vekova. I kažu ateisti, 14 vekova imate raspon između pisanja originala i kopije. Pa znate koliko grešaka ima u ovome što mi danas imamo. Međutim, ovi spisi koje je ovaj arheolog imao pred sobom su datirali iz 2. veka pre naše ere. Dakle, samo 200 godina razlike između pisanja originala i kopija. I to su bili spisi, jevrejski spisi. Spisi koje su bili povereni Mojsiju i njegovim sunarodnicima. I on je počeo to da proučava i obavestio je svoje kolege arheologe. I oni su nagrnuli iz Amerike i došli u Izrael. Kada su Jevreji videli da Amerikanci kupuju ove spise, onda su oni lomili te komadiće, išli po pećinama i prodavali na pijaci za velike pare. Međutim, država Izrael je videla o čemu se radi i umešala se u sve to. Prilazi pećinama su bili blokirani. Istraživači su počeli da ulaze u pećine. I kada su ušli u pećine, mogli su da nađu mnoštvo arheološkog materijala. Zlata vrednog. Pronašli su ćupove u kojima je bilo mnoštvo spisa, raznih istorijskih spisa. Ali ono što je za nas važno jeste da je u tim ćupovima se nalazilo spakovano jevrejsko sveto pismo. Tanah. Jevrejski sveti spisi. Iz 2. veka pre naše ere. Dakle, 12 vekova stariji nego oni koje smo imali. Istraživači su detaljno počeli da proučavaju ove svete spise. Detaljno. Istraživači su skupljali fragmente
pošto su neki delovi bili u fragmentima izlomljeni. Neki su bili kompletni. I oni su detaljno proučavali. I onda taj tekst upoređivali sa tekstom koji mi danas imamo. Jer jevrejski sveti spisi su prevedeni na više od 2000 jezika. I kada su ovi spisi koji su pronađeni, stari, iz 2. veka pre naše ere, upoređeni sa tekstom koji mi danas imamo i koji je preveden na više od 2000 jezika, ustanovljeno je da postoji apsolutna podudarnost. Da ne postoji ni jedno slovo, ni jedna titla, kako tvrdi tvorac u svojim spisima. Da fali. I danas ne postoji ni jedan istoričar, ni jedan autoritet koji je ateista, koji će da osporava i napada jevrejske svete spise. Vi ste možda čuli kako neki tvrde, znate, tekst koji je dat Mojsiju i Jevrejima, on je autentičan. Original se čuva negde u Vatikanu. Čuva se u nekim katakombama. Ja sam čitao tamo u nekim novinama. Senzacionalistički. Ne. Tekst koji je tvorac dao Jevrejima je potpuno autentičan. Kasnije se tvorac otkrije Jevrejima i na jedan drugi način, kada je napisan još jedan dodatak ovim spisima koji se zovu Tanah, ili kako mi kažemo Stari Zavet. Kasnije su Jevreji zapisali i Evanđelja i da kažemo nadgradnju onoga što je zapisano u Tanahu. I to se zove, mi kažemo, Novi Zavet. Ali ono što je bitno, taj temelj, ta baza, gde je dat izveštaj o stvaranju, gde je dat istorijski pregled, gde su dati proročki spisi, gde je na jedan specifičan način tretiran problem smrti, mi imamo danas pred sobom i možemo da čitamo. Bez toga da drhtimo da li imamo pred sobom originalni tekst ili nemamo. Dakle, mi možemo da ga testiramo naučno, ali mi možemo da uđemo i onaj deo koji tretira pitanja koja mi ne možemo da dotaknemo naukom, u koja mi ne možemo da proniknemo. Ali mi, veliki deo tih spisa, možemo naukom da testiramo. Veliki deo. Mi smo u ovim predavanjima zahvatili samo jedan mali deo. Vi ćete imati priliku da čujete i ovaj drugi deo, iako bi o tome moglo da se priča danima i danima, mesecima i mesecima. Ali svako slovo jevrejskih spisa je popločano naučnim činjenicama. To je definitivno. I zato su Newton, Pasteur, Kepler, Maxwell, Faraday, Linné, Cuvier i armija ljudi koji su postavili temelje nauci zastupali koncept Mojsija, a ne neki drugi koncept, nego koncept Mojsija, koncept Tanaha, koncept jevrejskih spisa. I ovo arheološko otkriće je smrtni udarac svakom ateizmu i svakom antisemitizmu. Smrtni udarac. Smrtni udarac. To je vrlo važno da zapazimo. Mnogo pre otkrića ovih spisa, dakle, ovi spisi su otkriveni 1947. godine. Na videlo dana je takođe ateističkoj javnosti upućen jedan drugi, takođe veliki izazov na koji do dan danas nije odgovoren. O čemu se radi? Jedan ruski matematičar, dr. Ivan Panin, koji je emigrirao iz Rusije i živo u Kanadi, jedan svoj deo života je proveo u Americi. I 19. novembra 1899. godine Ivan Panin se vozio vozom prema Masačusetsu. I on se vozio, međutim tu pored njega na sedištu jedan putnik je ostavio neke novine, magazin koji se zove New York Sun. Taj magazin je bio star nekoliko meseci, međutim to nije smetalo doktoru Ivanu Paninu, ovom ruskom matematičaru, da otvori te novine da ih prelista. I ono što je bilo interesantno u tom New York Sunu je bila jedna rubrika gde su čitaoci mogli da se javljaju da daju svoje predloge, svoje sugestije i tako dalje. I u jednoj rubrici je postojalo otvoreno pismo jednog ateiste koji je dao svoje inicijale, VRL, koji je žestoko kritikao koncept stvaranja i Mojsijev koncept. I smatrao da je jevrejski koncept koji su zapisali Mojsije i njegovi sunarodnici jedna zabluda, jedno prokletstvo, jedna neistina, jedna laž. I pozvao je, kako on kaže, taj VRL, citiraću ga, šampiona, nekog šampiona religije i šampiona Mojsijevačkog koncepta, da uđe u arenu New York Suna, tog časopisa, i da iznese neki argument u prilog koncepta stvaranja i u prilog jevrejskog koncepta.
da uđe u arenu. To je bila 1899. godina. 1859. godine. Dakle, 40 godina pre toga, Darwin je izdao knjigu Poreklo vrsta. I ateizam je išao velikom uzlaznom putanjem. I ovaj ateista je kritikovao. I doktor Ivan Panin je pročitao ovo otvoreno pismo. I onda je doktor Panin napisao pismo časopisu New York Sun. Zašto? Zato što je doktor Ivan Panin 50 godina matematički proučavao svete spise na originalnim jezicima. O čemu se radi? Sveti spisi koji su povereni Jevrejima pisani su na jevrejskom i na grčkom jeziku. Tanah ili Stari Zavet je pisan na jevrejskom jeziku. A Evanđelja i drugi spisi, koje mi zovemo Novi Zavet, pisane su na grčkom jeziku. Ono što je karakteristično i za grčki i za jevrejski jezik jeste to da vi u jevrejskom i grčkom jeziku nemate oznake za brojeve kao što mi imamo u našoj azbuci ili abecedi. Nego svako slovo jevrejskog i grčkog alfabeta ima svoju numeričku vrednost. Kao u latinskom. Vi znate da postoje rimski brojevi kao rimska slova. Rimsko slovo 5, rimsko slovo V predstavlja broj 5, rimsko slovo I, broj 1, X, 10 i tako dalje, i tako dalje. Tako isto imate u jevrejskom i grčkom jeziku. Slovo Alef, jevrejsko slovo, prvo slovo alfabeta jevrejskog, ima mesnu vrednost 1. To je prvo slovo. Njena numerička vrednost je 1, njena ukupna vrednost je 2, kao zbir mesne i numeričke vrednosti. I tako slovo, sva slova. Alef, Bet, Gimel, Dalet, He, Vav i tako dalje. Ista je situacija i sa grčkim alfabetom. Alfa, beta, gama, delta ima svoju mesnu vrednost, svoju numeričku vrednost i svoju ukupnu vrednost kao zbir prethodne dve. I kada vi otvorite jevrejske spise, svete spise, vi pred sobom imate brojeve. Kanon Biblije ili kanon jevrejskih spisa koji sačinjavaju ovaj Tanah, Stari Zavet, i Evanđelja i druge spise koji sačinjavaju Novi Zavet. Dakle, ceo kanon Biblije ima 66 knjiga. Doktor Ivan Panin je proučavajući svete spise na originalnim jezicima ustanovio neverovatne matematičke zakonitosti koje pokazuju da ove svete spise čovek nije mogao da napiše sam. Da čovek ne je mogao da napiše ove svete spise. Do kakvih je on zaključaka došao? Ako analizirate bilo koju knjigu Biblije, Biblija ima 66 knjiga, ili Bibliju kao celinu, dobijate sledeće matematičke zakonitosti, ovo su samo neki. Broj reči u rečniku deljive sa 7. Dakle, ako uzmete bilo koju knjigu, pogledate reči, koliko ima reči, podelite sa 7, dobit ćete ceo broj. Broj reči koje počinju sa samoglasnikom deljive sa 7. Broj reči koje počinju sa suglasnikom deljive sa 7. Broj slova u rečniku deljive sa 7. Od ovih slova i ona koje su suglasnici i ona koje su samoglasnici deljiva su sa 7. Broj reči koji se javljaju u rečniku više od jednom deljive sa 7. Broj onih koji se javljaju samo jednom takođe deljiv sa 7. Broj imenica je deljiv sa 7, broj reči koji nisu imenice je deljiv sa 7. Broj vlastitih imena je deljiv sa 7, broj muških imena je deljiv sa 7, broj ženskih imena je deljiv sa 7. Broj reči koje počinju svakim slovom alfabeta deljiv je sa 7 i tako dalje i tako dalje. I doktor Ivan Panin je napisao pismo New York Sun i pozvao tog ateistu koji je se potpisao inicijalima VRL, pozvao ga da on sklopi samo 300 reči. Samo 300 reči koje će imati neke od ovih matematičkih zakonitosti. Pazite, jevrejski spisi imaju preko 1200 strana. Oni su pisani u periodu od 1600 godina. U periodu 1100 godina je pisan Stari Zavet ili Tanah. I ako pogledamo i Evanđelja, dakle u periodu od 1600 godina, različiti autori, koje je vodio isti um. Dakle, jevrejski sveti spisi nisu nastali tako što ih je pisao čovek, nego zato što ih je tvorac pisao. Tvorac je mogao da ih napiše i bez čoveka, a mogao je da ih napiše i preko čoveka. Isto kao što tvorac može čoveka da stvori i bez naših roditelja, ili bez roditelja, i preko njih. Tvorac je stvorio Adama bez roditelja, to se zove stvaranje. A nas je sve stvorio preko naših roditelja. I to se zove rađanje. Rađanje. Ali ono što je važno, on je davalac života. On je davalac otkrivenja. Pisanog otkrivenja. On je davalac pisanog otkrivenja. Nije Mojsije zapisao to što je on hteo. Nije Mojsije davalac otkrivenja. Mojsije je samo zapisao ono što mu je otkriveno.
On je bio kao medijum, kao kanal. Razumete? Ali ne pasivno svojstvo. Dakle, tvorac može sam, ali on hoće sa svojom decom. On hoće sa svojim sinom. Vi znate danas, mnogi ljudi otvaraju preduzeća, kaže Radulović je sin, Petrović je sin. Voli otac da radi sa svojim sinom. Tako i Bog voli da radi sa svojom decom. Ali koja njega hoće. I zato je Bog izabrao ljude koji njega hoće. I danas postoje mnogi dobri ljudi preko kojih tvorac radi, preko kojih tvorac pomaže i čini velike stvari. Ali u ovom poslu tvorac je izabrao ljude kao što su bili Mojsije, Isus Navin, Samuilo, David i tako dalje i tako dalje. I mi imamo apsolutne matematičke dokaze da ne fali ni jedno slovo originalnim jevrejskim spisima. Ni jedno slovo. Tekst koji je pred nama je autentičan i mi možemo da zaronimo u njega i da crpemo iz njega informacije koje su vitalno važne za nas. U ovom razmatranju matematičkih zavisnosti, broja 7, počnemo još jedan korak dalje. Prvi tekst na početku svetih spisa, prvi stih prve knjige Mojsijeve, počinje rečima: u početku stvori Bog. Ili na jevrejskom Berešit bara Elohim. Dakle, u početku stvori Bog. To je izuzetno bitno. Ne u početku veliki prasak, ne u početku Big Bang, nego u početku Bog, tvorac. On je u početku stvorio. On je davalac. I ove reči su ekstremno važne. Da li su ove reči u prvoj knjizi Mojsijevoj, prvom poglavlju, u prvom stihu, nastale slučajno? Da li je to tekst koji je eto tako Mojsije zapisao sam od sebe? Ono što je interesantno za ove tri reči u početku stvori Bog, koje su vrlo važne, jeste da i ove reči u sebi imaju matematičku zakonitost broja 7. Ove tri reči, Berešit bara Elohim, imaju kao prvu osobinu broja 7, tri reči, dakle ove tri reči, imaju ukupno 14 slova. Bet, Reš, Alef, Šin, Jod, Tav i tako dalje. 14 slova što predstavlja 2 sedmice. Dakle, deljivo sa 7. Prva osobina broja 7. Dalje. Njihova mesna vrednost, kada pogledamo one, svako slovo, kao što sam rekao, ima svoju numeričku vrednost, njihova mesna vrednost je 140. Ili 20 sedmica. Broj 140 sa svojim činiocima ima 7 cifara. Dakle, 140 je jednako 7 puta 2 puta 2 puta 5. Dakle, to su prosti brojevi od kojih je sačinjen broj 140. I to je ukupno 7 cifara. 1, 4, 0, 7, 2, 2, 5. 7 cifara. Treća osobina broja 7 vezana za ove tri reči. U početku stvori Bog. Zatim, zbir ovih cifara je 21. 1 plus 4 plus 7 plus 2 plus 2 plus 2 plus 5 jednako je 21. 3 sedmice. Opet deljivo sa 7. Četvrta osobina broja 7 vezana za ove tri reči. Zatim, numerička vrednost reči Berešit, reči bara i reči Elohim su prikazane 76, 23, 41. Zbir cifara brojeva 76, 23, 41 i njihovog zbira 140 je 28. Dakle, 7 plus 6 plus 2 plus 3 i tako dalje jednako je 28, opet deljivo sa 7. Zbir naizmeničnih cifara u oba slučaja je 14. Dakle, 7 plus 2 plus 4 i tako dalje jednako je 14 deljivo sa 7. Ili 6 plus 3 plus 1 i tako dalje deljivo je sa 7. Predstavlja broj 14. Još jedna osobina sedmica vezana za ove tri reči. Zatim, naredne dve osobine sedmice. Ako činioce pomnožimo njihovim rednim brojima, njihov zbir je 245. O čemu se radi? Berešit je prva reč, bara druga, Elohim treća. 1 puta 76 plus 2 puta, pošto je na drugom mestu, drugo slovo, druga reč, 23, plus 3 puta 41, jednako je 315. Ili 45 sedmica. Isto se dešava i u naizmeničnom sa druge strane ako računamo. Dakle, ako idemo 1 puta 41, 2 puta 23, 3 puta 76. Dakle, ako množimo spreda i od pozadi, dobijemo 245, odnosno 315. Ukupan zbir ove tri reči numeričko je 140. Zbir ove tri cifre daje broj 700. 10. osobinu broja 7, zato što je 700 deljivo sa 7. Kolika je verovatnoća da ovako nešto nastane slučajno?
imamo, dakle, za rečenicu Berešit bara Elohim, u početku stvori Bog, mi smo analizirali samo 10 osobina broja 7, ima ih još. A za ovu priliku ja sam iznao samo 10 osobina. Verovatnoća je 1:7/10 ili 1:280 miliona. Verovatnoća da su ove 3 reči nastale slučajno je 1:280 miliona. Pazite, ovo su samo 3 reči. Ruski matematičar, dr. Ivan Panin, je 50 godina matematički proučavao ovo i došao do fascinantnih zaključaka. Veliki deo njegovih spisa je izgubljen. Međutim, jedan deo je sačuvan. Vi ćete na izlazu iz ove dvorane moći nabavite jedan deo njegovog rada koji smo mi preveli, koji se zove Matematika i Biblija. Apsolutni matematički dokazi o božanskoj nadahnutosti Biblije. Dakle, Bog je imao svog Rusa, svog Ivana Panina, koji će u jeku najezde ateizma na jedan apsolutan matematički način pokazati da je biblijski tekst validan, da je svako slovo svetih spisa koji su povereni Jevrejima nadahnuto, da je napisano sa smislom i sa ciljem. Tako da mi možemo da imamo apsolutno poverenje u taj tekst, kao apsolutnu Božju reč. Mi ne treba da svoju sudbinu i svoj život prepuštamo autoritetima, ovim milionima. Mi možemo da verujemo onome koji je nas stvorio, zato što nam je dao neoborive dokaze. Mi ne treba da budemo vernici, mi treba da budemo ljudi koji logički misle. Vernici su ljudi koji veruju u nešto za što nemaju dokaza. Ja smatram da ljudi koji zastupaju konvencionalni koncept su vernici, zato što veruju u nešto za što nema nikakvog dokaza. Mi treba da budemo ljudi koji logički misle. Ozbiljni ljudi, koji su zainteresovani za svoju egzistenciju. Mi ne treba da imamo neka visoka akademska znanja, mi ne treba da budemo nuklearni fizičari, da budemo veliki lingvisti. Treba da budemo samo malo ozbiljni. Kada pogledate kome je tvorac poveravao da zapisuje spise, vidjet ćete da su to bili dobri ljudi. Dobri ljudi. Tu je bilo pastira, tu je bilo stočara, ali tu je bilo i careva, tu je bilo i plemića. I u svetim spisima piše, Bog ne gleda ono što čovek gleda ono što je s polja, a Bog gleda na srce. Bogu je bitno da je čovek pošten. A lako će on da nauči, da sazna, ali izgraditi karakter, biti dobar čovek, to je najteže. Lako imati kuće, lako imati ovozemaljska blaga, ali imati karakter, to je najveća vrednost i to je najteže steći, najteže izgraditi. I Tvorac je birao takve ljude, da preko njih celom čovečanstvu da videlo, da baklju, da svetlost, da je on u stanju da reši problem smrti. I u sledećem predavanju, koji nosi naslov Eksperiment života, mi ćemo vidjeti kako je Tvorac na eksperimentalan način rešio problem smrti. Dakle, i pored ovih svih dokaza, i pored tih dokaza da mi možemo Tvorcu da verujemo da on može da reši problem smrti, on ne želi da ostavi ni trunku sumnje i on je na eksperimentalan način rešio problem smrti, da svi vide. Da svi vide. Ne u šumi, ne u pećini, ne u tajnosti, nego da svi vide. Da je on u stanju da stvori svakog čoveka. Da je on gospodar i da on ima ključeve od groba i od smrti. I mi ćemo sutra govoriti o najvažnijem događaju u istoriji. O najargumentovanijem događaju u istoriji čovečanstva. Događaju kada je Tvorac na eksperimentalan način rešio problem smrti. Ja vas pozivam na sutrašnje predavanje. Takođe vas pozivam da, ukoliko imate pitanja, da ih postavite na kraju ovog predavanja na izlazu meni lično ili da ih na ceduljici zapišete i predate redarima. Na kraju vas sve srdačno pozdravljam, želim vam prijatnu i laku noć.